Tam prirodom i sad moj poznanik šeta psa. Ženka je, a on mu dao ime Antonija. I sad zove psa, ajde Antonio, neće Antonio da sluša. Mi se tu raspričali, pita me kako sam, šta sam, ili vežbam, šta se radi, šta ima. Sve ga zanima, pa dobro, sad sve normalno. Ja inače volim da komuniciram. I nije mi teško da odgovorim i volim da pričam, jel? I sad smo se mi tu raspričali. Tema i tema, što se kaže, na izvoz. Kad se on okrene, prišao veliki pas. Labrador. I prijatelj vikne. Hej! Ora veliki kjer mi jebe kjera. Reku, pa niče to, nije valjda dotle došlo, Bože. Tvoja pudlica naopako, reku. Ovaj otrče brzo da spasi.